vreme posta i postnih slava danas ćemo spremati suve paprike butnim pirinčem i lukom. Za te paprike nam je potrebno 20 suvih paprika, 400 g pirinča, luk, prazi luk i začin i ulje. Paprike lepo očistite od semenki i od ždirica. Moram da vam kažem da kod nas koristimo paprike žabarke za punjenje. One su puno mekše, gorice im je tanja. Postoje one druge koje su malo kožaste, ali kad nemate druge, protiv njih da koristite, ali ove su najbolje paprike žabarke. Pripremimo u šerpi vrelu vodu i potopimo ih da odstoje dok ne omekšaju. Evo kako izgledaju kad omekšaju i kad su spremni za punjenje. Očistimo 5 glavica većih glavica crnog luka. Jedan struk prazi luka. I sve to sitno iseckamo. Na 2 decilitra ulja pržimo na tihoj vatri, znači najmanja temperatura, uz neprestano mešanje. Iseckamo i prazi luk koji ćemo malo kasnije dodati. Posle nekih 15 minuta prženja crnog luka dodajemo i seckani prazi luk. Temperatura je najniža jedinica. Očistimo 400 g pirinča. Mi koristimo na jugu kočanski za punjenje svojih paprika i običnih paprika jer je on najljepši. Čistite ga malo čisto i operite. Kad luk postane ovako staklast i mekan, dodajemo mu opran pirinač. Pirinač mora i on malo da se uprži. Na tihoj vatri uz neprekidno mešanje. Fil je sada gotov. Stavit ćemo 1 kašičicu soli, 1 kašiku suvog začina, slatke aleve paprike, 1 kašičica, ravna kašičica peršuna, suvog, možete i svežeg, svejedno je. I sada to lepo promešamo i sjedimo. Isključite ringlu. Dodajte još malo paprike, ako vam ne valja puno da bude jer onda su paprike silne, ali vidite, evo, probajte sada da li je dovoljno slatko i po želji dodajte još malo soli. Ravna kašičica bibera, i naš fil je gotov. Evo kako izgleda. Sada možemo polako da počnemo da punimo paprike. Još malo ga
lepo pomešajte da se ujednači i pređemo na punjenje paprika. Vidite paprike kako su sada mekane i zgodne za punjenje. U jednu veću papriku ide 3-4 punih kašičica fila. Paprika ne sme da se prepuni, jer onda fil izađe iz paprike i ona nije tako ukusna. Znači, evo vidite koliko sam ja punila, pri čemu znajte da će to da se naduje pirinač kad se skupi. Svaku papriku treba da izbušimo malo na par mesta čačkalicom. Ja to nisam uradila odmah, nego evo sada pomalo sam. Da bi ona lakše upila tečnost i lepše i kompaktnije se skupila. Voda u kojoj su bile potopljene paprike, žabarke je vrlo aromatična, divne boje i njom nalivamo paprike. Zbog boljeg i prijatnijeg ukusa. Dodamo i malo vode, tako da oblije sve paprike, što se ono kaže da ogrezne. I krčkamo ih poklopljene na tihoj vatri. Paprika mora da se kuva 2 sata na tihoj vatri. Ne sme da se meša, samo se povremeno protrese šerpa. Pre služenja sam ih malo zapekla, divne su i preukusne. Prijatno je, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.